Škola fudbala Bambi u Zrenjaninu i njeni gotovo najmlađi članovi nakon zimske pauze našli su se na otvorenim terenima, a u priliku su iskoristili kako bi nam ukratko podneli referat i sumirali dosadašnje rezultate. Bili smo sve vreme u balonu sportski centar Bambi, gde smo igrali mini maxi ligu. Zabeležili smo na lokalnom nivou dobre rezultate, bili smo prvi, gde smo se plasirali na završnicu regionalnog prvenstva. Domaćin je bio Zrenjanin, osvojili smo ubedljivo prvo mesto, zatim se plasirali na državno prvenstvo, gde smo po meni nezasluženo izgubili u finalu, ali dobro, drugo mesto za prvaka Srbije mislim da je jedan lep uspeh i nadam se da ima dosta fudbalera koji će biti u budućnosti pravi onako fudbaleri, koji će biti, nadam se, i protivnici. To su bili minuli rezultati, a novi izazovi tek predstoje, pa već od ovog vikenda kreće i nova akcija. Prvi turnir je na Zlatiboru već ovog vikenda. Učestvovat ćemo i za 2006. i 2007. godište. Zatim nas očekuje ligaški deo na opštine Zrenjanin i posle imat ćemo jedan zanimljiv inostrani turnir u Sloveniji i tako. Kako je trenirati ovako sad na otvorenim terenima? A dobro je, sve što je malo teren loši i što je sad sunce, pa je teško igrati. Ali za prave fudbalere to nije problem, je li tako? Tako je. Koji su tvoji zapaženi rezultati? Šta ste tu uradili u poslednje vreme? Pa bili smo prvi u Vojvodini i drugi u državi. I koliko si ti zadovoljan sa tim rezultatima? Za dobro, veoma. U Vojvodini smo bili prvi, a drugi u državi. Koliko je zaslužan trener za sve to? Pa dosta. Da li misliš da možete još bolje? Pa mislim da možemo. Šta očekuješ u narednom periodu? Pa da budemo prvi. Za kraj ovog sportskog razgovora upućena je i jedna poruka. Svi koji volite fudbal, dođite da trenirate ovdje.